Today, a unanimous decision from the Supreme Court. Former President Trump stays on the ballot. It's a very important decision. We're very well crafted, and I think it will go a long way toward bringing our country together. The case surrounds Colorado Supreme Court's decision to disqualify Trump from his primary ballot, citing Section 3 of the 14th Amendment. The section reads, "No one who has taken an oath to support the Constitution and then engaged in insurrection can hold public office afterward." In today's decision, the justice is writing, "The Constitution makes Congress rather than the states responsible for enforcing Section 3. Jason Murray defended Colorado's decision in front of the Supreme Court. Even though it made procedural determinations that Colorado as a state couldn't enforce Section 3 of the 14th Amendment, the issue of Donald Trump's eligibility for the office of the presidency remains very much a live issue. Colorado Secretary of State expressing disappointment over the ruling, writing, "Colorado should be able to bar oath-breaking insurrections from our ballot. The ruling has implications nationwide, with both Maine and Illinois now forced to put Trump back on the ballot after kicking him off." I think this opinion puts those to rest. Trump already focusing on his next Supreme Court case regarding presidential immunity. If a president doesn't have full immunity, you really don't have a president, because nobody that is serving in that office will have the courage to make, in many cases, what would be the right decision. That case on presidential immunity will decide whether or not Trump can be prosecuted for his actions as president surrounding January 6th. He's pleaded not guilty. Arguments are scheduled to be heard on that case at the Supreme Court next month. Perry Russom, ABC News, Washington. Poštovani gledalci, dobro veče. Ovo su aktuelnosti. Ja sam Đuro Bilbija. Videli smo kadrove koji pokazuju praktično reakciju ključnih ljudi u Sjedinjenim Američkim Državama, u kojima je danas izuzetno za njih, za njihove predsjedničke izbore, budućnost Amerike, verovatno, važan dan. Oni ga zovu tradicionalno super utorak. Stranački predizbori, takozvani primeri stranački, održavaju se danas u 16 američkih država, to jest 15 plus Severna Dakota, u kojoj je glasanje već završeno. Do pre dva dana bilo je neizvesno da li će se Trumpovo ime nalaziti uopšte na glasačkim listićima, jer su sudovi u državi Colorado, u Illinoisu i Maineu praktično izrekli zabrane da se njegovo ime nađe na listićima na kojima su republikanci odlučivali i na kojima će odlučivati. Međutim, Vrhovni sud Sjedinjenih Država je poništio te odluke, pre svega odluku suda u Koloradu, uz obrazloženje da se ne mogu isključivati sa federalnih izbora ljudi, kandidati, odlukama sudova i vlasti u pojedinim američkim saveznim državama. Inače su Trumpa hteli da proglase za pobunjenika i da na njega primene takozvani 14. amandman, njegov treći deo, koji je zabranjivao južnjacima koji su bili u građanskom ratu polovinom 19. veka da budu na državnim funkcijama i da se uopšte kandiduju, budu birani na izborima. Sada večeras o tome i aktuelnosti počinjemo sa Amerikom, jer su Trump, Biden jako involvirani u sve što se do sada događalo i što će se događati u narednom periodu sve do američkih izbora i do kraja rusko-zapadnog, rusko-američkog odmeravanja snaga povodom Ukrajine. Večeras o ovom i drugim temama razgovaramo sa gostima u studiju, sa profesorom doktorom Jovom Drobnjakom, ekonomistom. Profesore, dobro veče. Dobro veče. Sa narodnim poslanikom Draganom Stanojevićem. Gospodine Stanojeviću, dobro veče. I sa profesorom doktorom i generalom Vinkom Pandurevićem. Gospodine Panduroviću, dobro veče. Dobro veče. Hajmo da vidimo super utorak. Amerikanci su se odlučili za super utorak u vreme kada je nije odgovaralo da se izbori i da se ide na izbore nedeljom, jer su farmeri imali razloge zašto im to nije odgovaralo i tako su krenuli sa super utorkom i evo ga, došli su do danas, do super utorka, koji će vrlo moguće imati najdirektnije implikacije i po odnose Sjedinjenih Država, Rusije, Kine, Evropske unije,
povodom rata u Ukrajini, verovatno i rata na Bliskom istoku, ako se u međuvremenu ne završi, imaćemo uskoro, nadam se, uključenje politikologa Nenada Bumbića iz Sjedinjenih Država. On će nam preneti šta se trenutno u ovom trenutku događa, jer su zbog vremenske razlike tamo praktično glasanja tek počinju i rezultati će biti verovatno za naš deo sveta kasno noć. Međutim, verovatno se, gospodine Panduroviću, može unapred predvidite da će na tim izborima, to je stranačkim izborima, stranačkim glasanjima, pobediti verovatno ubedljivo i Trump i Biden. Biden je na svim dosadašnjim ovim predizborima demokratske stranke, što nema pravo protiv kandidata, svuda više nego ubedljivo pobeđivo, a Trump takođe, iako je imao guvernera Floride DeSantisa i ima još uvek bivšu guvernerku Južne Karoline Nikki Haley, ali nju je u Severnoj Karolini praktično počistio. Ona tamo neće imati ni jednog predstavnika na stranačkom kongresu na kome će se određivati kandidat za predsjednika Sjedinjenih Država. Kako vi vidite, pre nego što se javi gospodin Bumbić, kako vi vidite uopšte tu vezu razvoj situacije povodom Ukrajine, Amerika, hoće li se... Trump praktično već utiče na sve što se događa i povodom Ukrajine i povodom njihove unutrašnje situacije, iako još uvek predsjednički kandidat kome se može dogoditi i da završi u zatvoru ili nešto još i gore. Vidite, bilo je nezamislivo pre možda 10-15 godina. Mi ovakav način pratimo američke izbore, posebno ove predizbore i predsjedničke kandidata iz pojedinih partija. I kao da se demokratija negde zagubila u ovom vremenu posljednjih 7-8 godina, kada su se mnoge stvari u svijetu promenile, i to drastično, i to pogoršala se međunarodna situacija, geopolitičke odnose promenili, međunarodni odnosi također. Amerika nije više onaj simbol i bastion demokratije u onom smislu kako smo mi to naučili, kako smo to do sada posmatrali. Govoriti o izborima u Americi podrazumevalo se da su to demokratski standardi, da je to samo po sebi teče, da je to vrlo bešumno i da je to organizovano. Međutim, vidimo da američka demokratija, iako je posrće u nekim delovima, da ipak, evo, odluka Vrhovnog suda da Trump može da bude na listi, odnosno kandidat za predsjednika, pokazuje da ipak postoje od neke snage razuma koje prate razvoj određenih procesa i smatraju da bi to moglo da uruši demokratiju u Americi, a i sam sistem u celini. Ipak oni kada biraju kandidata jedne partije, vidimo da je to dosta demokratski, da je to široka baza, da se to sprovodi u svim federalnim državama i da ipak taj kandidat koji iznedri jedna partija ima iza sebe svoje partijsko telo, a tek posle građani će da odluči. Na kraju elektori, jest to malo složeno, ali je to prilika da i naša šira javnost neki način se upozna s nekim stvarima koje me malo znala. Kada pitate vezu između Ukrajine i ovih sada izbora u Americi, te kako ona postoji, pogotovo što su svi priželjkivali pobedu, a vidjet ćemo ko će biti Biden, odnosno demokrata, da bi se situacija u Ukrajini mogla razvijati planiranim tempom u duhu atlantizma, u duhu interesa Amerike pre svega. Međutim, vidimo da situacija može da se radikalno promeni. Kao što ste rekli, Trump je već onemogućio razvoj događaja u Ukrajini na onaj način na kako se oni očekivali, zato što je Kongres blokirao ovu pomoć koja je bila planirana. I to je uveliko usložilo situaciju u Ukrajini, poziciju Ukrajine u ovome sukobu. Međutim, vidjet ćemo, ja ne očekujem da bilo koji predsjednik sutra kada pobedi, da on kaže, da će on reći da Amerika nije na prvom mestu, a on će to sigurno da kaže. Ako je situacija u Ukrajini od velike važnosti za Ameriku, on će preduzeti mere u svom interesu. Prema tome, pratit ćemo razvoj događaja, ali je svakako ova situacija zakomplikovala izbore u Americi, duboku državu je poljuljalo i ova protivkandidatkinja je dobila svih 19 glasova u Njujorku. Kažu da je to duboka država odradila, da je to neki način naš krug dvojke u simboličnom smislu, ako to hoćemo da kažemo. Ali eto, proces se odvija, ide svojim tokom. Ne možemo nešto tu posebno u smislu demokratičnosti zameriti, s obzirom da je Trump i dalje kandidat i na slobodi je ići ovo svojim tokom. Na vezi imamo gospodina Nenada Bumbića. Gospodine Bumbiću, dobro veče. Kažite gledaocima Happy televizije i aktuelnosti, jesu li glasanja super utornička već počela, zbog vremenske razlike pitam, jesu li u toku i šta kažu procene, hoće li Trump i Biden to u svim državama praktično dobiti?
Počelo je glasanje ovde u Čikagu, je jedan popodne, tako da se uveliko glasa. Postoje par karakteristika što se tiče ovog velikog utorka, kako se naziva, a to je recimo da je Trumpova kampanja osetno smanjila potrošnju novca u ovih, da kažemo, nedelju dana pred veliki utorak, što u stvari govori da su oni imaju, da su sigurni da će Trump da odnese bez problema veliku pobedu. A što se tiče Bajdena, kod Bajdena je jedna druga stvar ovako zanimljiva. Recimo, što se tiče Michigana, države koja je bitna kao država koja može da ode i na jednu i na drugu stranu, tamo je veliki broj demokrata se odlučio da u suštini apstinira, da ubaci onaj beli listić, onako slikovito opišemo, i da na taj način u stvari pokaže Bajdenu da zbog onoga što se dešava u Palestini da ne mogu da ga podržavaju i da mu skrenu pažnju ako ne preduzme određene korake ka smirivanju situacije u Izraelu i sa Palestincima, da to nosi po svoju političku cenu. Tako da je ovde relativno izvesno šta će se desiti danas, ne postoji neko veliko uzbuđenje zbog toga. Što se tiče Haley, ona u suštini ostaje u trci, više manje negde neka njena logika, ako Trump na kraju na neki način završi u zatvoru ili bude osuđen, da onda ona praktično ostaje kao jedini kandidat republikanske stranke. A sad, što se tiče ove priče oko duboke države i tako dalje, oko nedostataka demokratije i procedura u Sjedinjenim državama, naravno postoje određeni problemi, postoje i problemi prilikom glasanja, ali ono što bi recimo za nas bilo zanimljivo, naročito za one koje baš kod nas podržavaju Trumpa, ovde je u stvari ono što se kod nas predstavlja kao duboka država, je u stvari one, kako naši političari vole da kažu, institucije sistema. I kada institucije sistema rade, onda to kod nas se negde doživljava suviše često i kao nešto što duboka država radi protiv nekih kandidata koji nisu primereni. Savetovao bih svima, na primer, ima Frontline PBS, američki javni servis, koji je uradio dokumentarac o ovome što se dešava sa Trumpom i onim što je Trump radio. I neko ko pogleda to može da vidi snimke razgovore gde Donald Trump direktno govori predsedniku izborne komisije u Džordžiji: treba mi 11.000 glasova, nađi mi 11.000 glasova. Govori stvari koje nikako nisu primerene, i onda predsednik izborne komisije u Džordžiji je republikanac. I imate i u Arizoni i u nizu drugih država gde su republikanci u stvari upravljali izbornim komisijama, gde su republikanci ti koji su rekli Trumpu ne može. Ovo nije u skladu sa zakonom, to ne može da se radi. I više njih kaže: da, ja jesam republikanac, ja sam ceo život bio republikanac, ali moja viša dužnost je ka ustavu i ka zakonu i ka državi, a ne ka republikanskoj stranci. Tako da, zaista, što se tiče Trumpa, postoji niz dokaza koji zaista nedvosmisleno govore o njegovoj umešanosti u to da je radio nezakonite stvari, zato ima ove presude, zato i sada mora da u suštini isplati više od $400 miliona kao odštetu. Tako da nije to, da kažem, neka zavera, neki, ne znam kako bi to slikovito rekao, kako to ljudi kod nas vole da kažu, nije ovde u pitanju samo, da kažem, ta neka duboka država, nego zaista jeste stvar da mi imamo po prvi put predsjedničkog kandidata u Sjedinjenim državama koji jeste kršio zakone. I imamo institucije sistema koje u suštini se bore protiv toga, i vidjet ćemo kako će se to na kraju završiti. Što se tiče odluke Vrhovnog suda, odluka Vrhovnog suda se svodi na sledeće. Vrhovni sud je u suštini se izjasnio po pitanju nadležnosti. Rečeno je da države, da u Koloradu ili Noisu i u drugim mestima gde je pokrenuto pitanje da li Trump može da bude na glasačkom listiću kao predsednički kandidat na federalnim izborima, da je to pitanje za federalne organe, da to nije pitanje za lokalne sudove, nego da federalni organi moraju da donesu odluku o tome, nije da u suštini sud u Koloradu nema nadležnost. Tako da ovde nije u pitanju da li je Vrhovni sud odlučio da li je Trump kriv, nije kriv, ili tako nešto, nego je u suštini bilo pravno pitanje nadležnosti suda. Gospodine Bumbiću, neki kažu da, ukazuju zapravo, da Trumpa nisu mogli da po tom osnovu
član 14, to jest amandman 14. Nisu mogli ni da ga skinu zato što ni jedan sud u Sjedinim državama do sada nije presudio da su događaji od 6. januara 2021. godine bili pobuna. Prema tome, ni on nije mogao biti pobunjenik. Ali baš sam hteo da pitam nešto drugo. Ruski najbolji, verovatno, amerikanolog Dmitrij Drobnjicki iznosi pretpostavke da Trumpa mogu likvidirati kao Roberta Kennedyja u svoje vreme, takođe u vreme izborne kampanje. On je ubijen za vreme demokratskih primeriz u Kaliforniji. Ubio ga onaj Palestinac, Serhan Serhan. Da li tamo kod vas u Sjedinjenim državama ima takvih prognoza, da li ima takvih strahovanja da bi se moglo dogoditi ponovo jedno političko ubistvo koje bi bilo prvog reda? Zabrinjavajuće što je se već prethodnih, evo već 9 do 10 godina, politička situacija u Sjedinjenim državama zaoštrava iznad onoga što bi bio negde neki normalni nivo političke borbe. I u okviru toga pojavljaju se grupe kako sa jedne i kako sa druge strane koje su počele da primenjuju nasilje. Bilo je okršaja na ulicama i nekih zaista neželjenih scena, ne samo ovo što se tiče napada na sedište vlasti Sjedinjenih država i što je bilo 6. januara, nego je i pre toga bilo nekih slučajeva. I što se tiče samih federalnih organa, federalni organi su pojačali svoj rad u smislu obezbeđivanja Sjedinjenih država od onoga što oni nazivaju unutrašnji terorizam. Što je u suštini, što se tiče Sjedinjenih država, ne postoji toliko više strah da će neko sa strane, da li Rusi, neki, da kažem, neki ljudi koji su izrazito nezadovoljni politikom Sjedinjenih država na Bliskom istoku, da li će tako neka grupa preduzeti aktivnosti protiv Sjedinjenih država, nego je fokus više postao na, da se usmerio na taj neki domaći terorizam. E sad, jako sam to rekao, i dalje je ljudima i sa koje god da su strane, je nezamisliva pomisao da će neko da izvrši atentat na Trumpa ili da će neko da izvrši sa druge strane atentat na Bajdena. To je prosto nešto o čemu se ne razmišlja i onda mi imamo i drugi opet dublji problem što se tiče toga. Ok, neko može da skloni Trumpa, ali problem je što je ta, da kažem, politička struja, način ophođenja u stvari još datira iz kampanje Kejna i Palin. Ona je u stvari ta koja je napravila da bude popularan način ophođenja i, ovako da kažemo, liberalnog odnosa prema činjenicama u političkoj kampanji. Tako da je u suštini Trump je više osoba koja je negde na površinu sve to iznela, a da nije toliko u pitanju da kažemo samo to što je Trump takav kakav je. Prosto ovo bi se desilo ni bez Trumpa i sa Trumpom, samo je pitanje kada. Gospodine Bumbiću, hvala vam puno. Dragi gledalci, nastavljamo. Ruski šef diplomatije Sergej Lavrov je ponovo rekao da se dominacija Zapada završava. Oni vnovi zajavili što budu žiti toliko po svojim pravilom. Ну, на фоне того, как поднимаются экономически, технологически, в военном плане новые центры мощи и влияния в мире, понятно, что Запад никогда больше не будет доминировать. И нужно искать такие формы, которые будут справедливо отражать вес каждого государства в мировых делах. Но Запад этого, может быть, и понимает, но уж очень хочется либо не допустить этот процесс формирования многополярного мира, либо максимально его затруднить. И вот отсюда где-то уже, ну, иногда это проявление агонии, это осознание того, что уходит господство, уходит гегемония. Вот отсюда многие очень резкие, агрессивные действия современного Запада. Многие земли последние годину, две, па и три, vidljivo izlaze iz poslušnosti Zapadu i silaze sa orbita na kojima su ih iz Vašingtona držali decenima. Jedan od njih je i predsjednik Ruande Paul Kagame. There's no Western leader that has been in office as long as you have. Do I care about that?
Because a Western leader is a Western leader. The nature of elections and democracies is that people get tired of it and they move to another person. That is if you are telling me, you know, that everyone has to conform to what the West tells us to do. I'm not one of those people. The Western world is a world on its own. It has many good things that they do. It has many bad things they do. There's no democratically elected leader in a generally accepted democracy that has been in office as long as you. Democracy is not defined by the West. No. If it does, then what happens of the contradictions that happen in the West? Where we find the countries in the West, they elect their leaders, and then they turn around and start complaining about the same leaders they have elected. So you are telling me democracy, therefore, has imperfections, whether it is in the West or anywhere else. So, but I cannot live by or live the imperfections of the West. I mađarski premijer Viktor Orban govori o zalasku zapada kraju dominacije, ali čak je i Josep Borrell rekao da je sa ruskom specijalnom operacijom završava se zapadna američka dominacija. Gospodine Drobnjak, je li to vama to također tako izgleda i je li tako najdirektnije povezano sa svim što se kristališe u međunarodnim odnosima, menja, tumba sa jačanjem BRICS-a, sa ruskom specijalnom operacijom. Zamolio vas ako možete da udenete u vaš odgovor i osvrt na ovo što je gospodin Bumbić na neki način rekao, da ako se nešto i dogodi Trumpu, da to može biti sa strane, da to neko, recimo Rusi ili neko, on je tako malo nabacio na tu stranu. A zapravo oni sa zapada ne kriju da se mešaju u američke izbore. Recimo David Cameron je pre neki dan i objasnio, mi imamo pravo da se mešamo. Mi smo Pax Americana. Oni imaju pravo. Da vam kažem sljedeće. Malo pre general lepo rekao da je Amerika bila paradigma neke demokratije. Pa da to pre 7-8 godina se nekako to drugačije osjeća. Međutim, ja bih rekao da je to samo bila jedna farsa velika, a ta demokratija u jednoj državi staroj svega nekih 247 godina nikome slučaju ne može se posmatrati kao demokratije starih država i velikih država. Što se tiče same Amerike i sadašnjih zbivanja u toj Americi, a i u posljednje vreme, ono što možemo da vidimo, moje mišljenje je da je to samo sudar dva pola kapitala, različitog kapitala. S jedne strane imamo predstavnika demokrata, čiji je pretežno jevrejski kapital koji on zastupa. Imamo s druge strane republikanskog predstavnika koji zastupa ostale delove kapitala. Prema tome, sve se završava i svršava sa suprotnostima samih kapitala kroz normalno vođenu tu takozvanu njihovu duboku državu. Ovo je proces završavanja jednog liberalnog kapitalizma kome ne može biti kraj tako brzo kako mi to mislimo. To će se u svakom slučaju završiti kako je to i naglasio predsjednik vlade Mađarske, ali proces će sigurno malo duže trajati. Nijedna imperija nije preko noći srušena. Ovaj unipolarni svet je na nekakav način dodijao celome svetu. I prema tome težnja je za slobodama, za pravdom. I ta sloboda i pravda uglavnom se ostvaruju u posljednje vreme kroz, ja bih rekao, i formiranje toga jednog korpusa koji se zove BRICS. To su pre svega osnovna ljudska prava, kad kažem ljudska prava, odnosi se na dekolonizaciju Afrike najvećim delom, jer je tamo neokolonijalizam na delu.
a odnosi se na ljudska, odnosno i svaka druga prava, ekonomska prava, ekonomske slobode. To najbolje se očituje i vidi iz, recimo, nedavno oslobođenog toga Nigera. Ako je uranijum su plaćali Francuzi po svega 0,2 dolara, a on je na tržištu 200 dolara, onda možemo da vidimo koji su to stepeni eksploatacije. U svakom slučaju je taj neokolonijalni kapitalizam ili neokolonijalizam je mnogo opasniji za sve te zemlje od samoga kolonijalizma. Ovaj proces je nezaustavljiv i ovaj proces će trajati. Žalosno je to i tragedija je velika što se to odigrava na jednom prostoru jedne pravoslavne zemlje Ukrajine. Žalosno je što je to pripremano već toliko godina. Svet nije se na to obraćao, nije obraćao nikakvu pažnju. Žalosno je što je Evropa na ovakav način zapala u situaciju ovakvu kakva je, odnosno da je jednim političkim inženjeringom da su postavljeni establishmenti u celoj, manje više, toj Evropskoj uniji. E, to je jedna velika propast, tako da je Evropska unija uglavnom kolonija te Amerike i moraju se stvari moraju menjati, a ni u kome slučaju neće se to završiti samo na ovome sukobu na jednome mestu koje je to u Ukrajini. Ti će sukobi biti sigurno prošireni i oni će još dugo i dugo trajati. Ne zaboravimo, ovo je najopasniji Treći svjetski rat, to je borba Armagedona, gde treba da se na nekakav način završi epilog između dobra i zla. Da. Donald Trump je sa odlukom Vrhovnog suda dobio praktično zeleni talas da prođe izbornu kampanju i da bude verovatno predsjednički kandidat. Očekuje se odluka Američkog Vrhovnog suda koja bi trebalo da, bar on je tražio, da potvrdi da je u vreme događanja, kad je bio takozvani upad u zgradu Kongresa, za njega važio predsjednički imunitet i da ne mogu sudski za to da ga gone. Ako se i to dogodi, Trump je onda vrlo moguće predsjednik Amerike i onda počinje ono, da li će ga fizički pokušati ukloniti. Ima čak ideja da proglase da zbog rata u Ukrajini, zbog zaoštravanja situacije, unutrašnje situacije, američki izbori se pomeraju, da se ne održe u 5. novembra ove godine. Sam Trump optužuje Bajdena da izdaje Ameriku zbog svega što se događa sa upadom, invazijom migranata iz Centralne Amerike preko Meksika, a Biden njega optužuje da je najveća opasnost po Sjedinjene Države. To the end, I will say that President Biden, number one, stop weaponization. Fight your fight yourself. Don't use prosecutors and judges to go after your opponent, to try and damage your opponent so you can win an election. Our country is much bigger than that. The other thing I say to President Biden, close the borders now. This is not sustainable for our country. It's not sustainable for our cities. Our country is under siege. This is a violent thing that you've done, and many people are dying. Tucker Carlson je u svom novom nastupu upozorio da Sjedinjene Države upravo zbog migranata mogu završiti kao stari Rim. How did Rome fall? Historians have been debating that question, well, moving on 2,000 years now. But everyone agrees one of the reasons is pretty obvious. The Roman military, its legions, became dominated by non-citizens who in the end, because they weren't loyal to Rome, turned against Rome's citizens. So knowing that as we do, consider this series of facts. This country has been flooded with tens of millions of illegal aliens. At least 7.2 million, that's the official number, have entered since Joe Biden became president. That number is greater than the
the population of 32 states. So what do we do with these people? Do we deport them? No, not according to the U.S. Congress. Here's the idea. There is no higher honor than serving your country in uniform. And that honor could be extended to migrants under a new bill introduced by Hudson Valley Congressman Pat Ryan. Called the Courage to Serve Act, this bill would offer qualified and vetted migrants an expedited path to citizenship if they serve in the military. Gospodine Stanoviću, u Sjedinje države je samo u decembru su ušle 302.000 ilegalno ušlo, 302.000 ljudi. Trump tvrdi da će do kraja Bidenove vladavine ući 19 miliona. Meni se čini da je to malo preterano, ali do sada je ušlo preko 7 miliona. Neki kažu 7 miliona i 200.000. To realno destabilizuje Sjedinjene države, pojačava njihove unutrašnje sukobe, vodi ka nekoj vrsti građanskog rata koji neće biti ono sablje, konji, divizije jedne protiv drugih, ali se može dogoditi da recimo na njihovim izborima pola američkih država ne prizna pobedu onog kandidata koji bude proglašen, ili obrnuto Trumpa ili Bajdena. To naravno će biti vrlo fatalno za Ukrajinu i podršku ratu američkom, natovskom, zapadnom u Ukrajini. Ako Trump dođe ili ako se Amerika zaljulja iznutra, očekujete li vi da će to imati direktan odraz na situaciju u Ukrajini i uopšte ovu disciplinovanu podršku Ukrajini? Pa tu ima nekoliko aspekata. Prvo, naravno, da ti imigranti njima služe uglavnom kao vojska, odnosno kao meso koje se šalje na određene ratne teritorije i u tom smislu vlastima i dubokoj države Amerike to odgovara. Druga stvar, naravno da to može da stvori politički problem. Ja bih samo hteo da napomenem da, recimo, kao jedan primjer da navedem, znači oko izbora. Vidite, neverovatno koliko smo mi prihvatili taj takozvani demokratski narativ. Oni su nas u stvari stavili u jedan šablon gde oni upravljaju svim procesima u svim državama koristeći taj šablon koji se zove demokratija. U stvari to je samo jedan sistem upravljanja kojim oni ne dozvoljavaju da iskočite van tog okvira. I recimo, opšte je prihvaćeno da neki zapadni misioneri govore o tome kako su prošli izbori recimo u istoj toj Srbiji, u Rusiji i tako dalje. Da oni šalju svoje međunarodne posmatrače, organizacije koji također određuju kako su prošli te izbori i tako dalje. I naravno u skladu sa njihovim interesima, ne sa nacionalnim interesima države u kojoj se ti izbori dešavaju, oni govore o tome da li je to demokratski ili nije demokratski. Ja sam bio nekoliko puta međunarodni posmatrač, između ostalog i na predsjedničkim izborima u Rusiji i parlamentarnim. I znate, vi imate tamo, osim klasičnih biračkih mjesta, imate dosta mjesta gdje imate online kamere, gdje se jednostavno prati sve ko ulazi, kako, na koji način glasa. I ja sam mislio u početku da je to možda onako, da nije realno dok nisam se uključio na link i video sam sebe kada ja ulazim i kada se krećem na tom biračkom mjestu. I sad zamislite koliko, recimo, u Rusiji je sada će biti nekoliko hiljada posmatrača međunarodnih. Tako je isto i u Srbiji i u mnogim drugim državama. I uglavnom oni to zloupotrebljavaju. A sad samo mi recite da li je ikada iko video da je neko od nas, međunarodnih posmatrača iz Rusije i Srbije, bio posmatrač na izborima u Americi? I da li uopšte postoji međunarodni posmatrač kao takav? Čekajte, da li mi imamo pravo da odredimo da li su njihovi izbori bili valjani ili nisu? Razumete koliko se ovaj svet podčinio u stvari tim njihovim lažnim demokratskim principima i naravno da u tom kontekstu ovo što se dešava u Ukrajini, oni imaju ozbiljan sada problem jer oni su planirali da mobilišu preko 500.000 ljudi, a međutim po nekim mojim informacijama preko 70% ljudi u stvari se ne odziva, odnosno se krije. I oni imaju taj problem. Ali imaju sada drugi problem upravo zbog izbora u Americi, zbog novca koji nisu dobili i to ih sprečava da organizuju sada veliki broj vojske koje žele da pošalje na front. I ako se naravno izbori završe onako kako ne bi valjalo za Ukrajinu, naravno da tada dolazi pod pitanje veliko i sam predsjednik Zelenski koji nema više legitimitet jer on je morao da organizuje izbore koje ne želi da organizuje. I sad zamislite koliko je to, dokle ide to, ja moram reći narodnim
jezikom ludilo. Znači, sada bi u Americi odložili izbore zbog toga što je ratna situacija u Ukrajini. Razumijete? Znači, oni bi da budu večito predsjednici i da upravljaju tim procesima onako kako oni žele. Ukrajincima, samo da dodam, ako hoće tih 500.000 koje hoćemo bilišu, treba im dodatnih 12 milijardi dolara. Pogledajmo, ruski ministar odbrane Sergej Šojgu očekivano je rekao nastavljamo operaciju. Posle bjegstva ukrajinskih bojevikov iz Avdijskog uzla obrane, rasijska grupirovka vojsk ne pozvolila im zakrepiti se na rubeže Петровська і Ласточкіна Сєверне і продовжує тіснити противника в западному направлінні. Наші воєнослужащі демонструють мужество, храбрість і героїзм. Успішно вирішують поставлені перед ними задачі. Погодаємо і текучий перегляд догадження на фронтовима. За прошедші сутки произошли следующие изменения. На Константиновському направлінні продовжуються бої. Основной упор йде на район Івановського. Российская авиация регулярно скидывает полутонные ФАБы по ближнему тылу ВСУ в микрорайоне Канал. Украинские силы активно используют сообщение Канал, Ивановская для доставления резервов. По-прежнему уделяется основное внимание северо-западной части Заказника, Ступки, Голубовские 2. На этот участок российская сторона задействует широкий спектр оружия. На этот раз заснят момент обстрела ВСУ неуправляемыми авиационными ракетами С-8 и С-13. В кадре с высоты птичьего полета можно отчетливо увидеть этот заказник. Ранее регулярно прилетало снарядами солнцепек по противнику на окраине заказника в месте 200-метровой отметки над уровнем моря. Между каналом и заказником также идет обработка ВСУ в лесопосадках. Противник из окопов в основном задействует АГС-17 для обстрела бойцов на участке от Поповского леса до 200-й отметки. В самом Ивановском войска группировки «Юг» продолжают давить. Пока что без изменений. В Часовом Яре на Днепровской улице 4 дня назад операторы вместе с артиллеристами бригады «Север-В» ликвидировали автомобильную колонну. Подробности были показаны в сводке на 2 марта. Противник нашел другое место дислокации. Та же улица, только южнее на 250 метров. Бойцы той же бригады отследили место разгрузки боеприпасов и определили временное расположение ВСУ, после чего серия артиллерийских ударов ликвидировали склад боекомплекта, транспорт вместе с военным персоналом. Российские операторы продолжают выявлять военные точки в городе, ближнем тыле Ивановского. На Авдеевском направлении идут тяжелые бои от Бердычей до Тоненького. Обе стороны интенсивно обмениваются артиллерийскими ударами и дронами поражающего эффекта. Если раньше ВСУ сначала пытались удержаться за Бердычи, то сейчас стремятся сохранить свое присутствие в оставшейся части Орловки и Тоненького. Войска группировки «Центр» укрепляют позиции в местах продвижения, готовятся к дальнейшему натиску. На Кураховском направлении в Новомихайловке дальневосточные морпехи 155-й бригады продолжают продавливать украинский гарнизон. Уже намечается полное освобождение восточной половины села. Бойцы сообщают, что приходится сражаться за каждый дом. Бывают случаи, когда в постройке воины находятся в одной комнате, а ВСУ через стенку в другой. Длительность подобного контактного поединка может доходить до целых суток. В Георгиевке войска группировки «Восток» продолжают выдавливать украинские силы. Вдоль южной части Георгиевского пруда с боями продвинулись на 900 метров. Бойцы постепенно приближаются к центральной части пункта. На Ореховском направлении остается непростая обстановка в районе Работино. Артиллеристы 70-го полка без перерыва накрывают противника по всему району. В самом Работино идет плотная обработка ВСУ на улицах Шевченко и Молодежная. Больше половины одноэтажных зданий, в которых укрывается живая сила, попала под артиллерийский огонь. Гвардейцы 70-го полка готовятся к крупному натиску. На Херсонском направлении обстановка особо не изменилась. В центральной части Крынок пару дней назад появилось видео, как двое украинских военнослужащих из-под развалин начали бросать гранаты в сторону трех бойцов. Военные явно шли не зачищать данную точку, так как, судя по ролику, у них отсутствовали автоматы. В итоге одному или двоим удалось вернуться назад. Второй, возможно, отделался только ранением. ВСУ, задействуя ракеты, ударные дроны и безэкипажные катера, в очередной раз провели массированную атаку на Крымский регион. Целями были Крымский мост и патрульные корабли. Средствами ПВО был пресечен налет на мост. В районе Феодосии противнику надводными дронами удалось достичь патрульный корабль «Сергей Котов». Моряки пытались ликвидировать надвигающуюся угрозу, однако безэкипажные катера достигли цели. Уже точно известно, что данный корабль утонул. Предварительно весь экипаж выжил.
General, videli smo dosta detaljan izveštaj šta se događalo na frontovima. Htio bih vas da pitam dve stvari, da se ne bavimo ono kud se šta pomerilo baš. Da. Ali da pitam dve stvari. Prvo da vas pitam vašu reakciju na današnju zapravo izjavu bivše zamenice ministra odbrane Ukrajine Ane Maljar, koja je povodom Avdejevke dva puta, iako naravno to nije imala nameru, rekla da je Avdejevka oslobođena. Ono, jezik zanosi izgleda na pravu stvar, ili se i vama tako čini? Pa vidite, prethodno da kažem, ovi snimci koje smo videli je pojedini segmenti ovoga dugog fronta, širokog fronta 1000 km, su delimično potpunili onu opštu sliku koju imamo na jednoj karti koju stalno ovde možemo da vidimo. Tako da je isečci ti pokazuju jasnu sliku šta se zbiva na frontu, čak i negdje i vizuelno, a negdje samo tekstualno. Što se tiče te izjave, tu se mogu stvari posmatrati na dva načina. Ako posmatramo Ukrajinu ili najveći deo Ukrajine očima Medvedeva koji kaže da vraćaju se stare ruske teritorije, onda je Avdejevka oslobođena, a Ukrajinci Kijev će da kaže da je okupirana. Ali ako govorimo, neki Ukrajinci iz Kijeva govore da je oslobođena. Oslobođena, pa možda su Rusi, možda su, što vi kažete, jezik hoće pravo, pa to je narodna izreka. Međutim, posmatrano sa stanovišta međunarodnog prava i poštovanja granica i suvereniteta država, onda bismo mogli da kažemo da se ovdje nalaze ruske trupe nezakonito i suprotno međunarodnom pravu. Ako primenimo onda neke principe i doktrine humanitarne intervencije koje primenjuje Zapad, onda su oni u skladu sa njihovim standardima o zaštiti ljudskih prava i sloboda i obezbeđenje zaštite vlastite teritorije i vlastite zemlje imali pravo da uradi ovo što su uradili. Zavisi kako uspeva to da objasni. Da ne dozvole da Amerika i NATO koriste Ukrajinu za ugrožavanje ruske teritorije. Postoje neki postulati kada je reč o međunarodnim odnosima i kada je reč o bezbednosti zemalja, pojedini, posebno velikih sila i opšte stanje mira u svetu. Ako Amerika kaže da su ruske rakete na Kubi svojevremeno predstavljali stratešku pretnju po opstanak Amerike, oni su bili spremni da uđu u rat. Znamo kako se to završilo. Američke rakete na teritoriji Turske. Zbog toga jeste, to je bila reakcija na to. Sad uopšte imamo ovdje neki sistem spojenih posuda gdje je Rusija, predsjednik Putin od 2008. i 2007. godine ukazuju na taj problem poremećaja ravnoteže snaga u svetu, da je poremećena bezbednost i da ne postoji više stanje ravnoteže, nego da je NATO i Zapad toliko se približio istoku i toliko došao pod zidine Kremlja da je Rusija bila prinuđena reagovati. Ja mislim da je Zapad ovdje koristio jednu od mogućih strategija, a to je bila strategija odvraćanja, gdje su oni stalnim širenjem NATO na istok prema granicama Rusije upozoravali Rusiju da ne smije ništa da preduzme, a najmanje da uđe na sam prostor Ukrajine. Sljedeća stvar koju su oni primijenili jeste strategija prisile, gdje oni već delimičnom upotrebom svojih snaga stavljaju do znanja Rusiji, pogotovo kroz ovu sve vrste pomoći koja je išla Ukrajini, da su oni spremni da se umešaju pa da dođu do onog posljednjeg stadijuma u njihovim strategijama, to je strategija uništenja, da kolosalnom upotrebom sile i velikih snaga čak pređu i u tu fazu. Mi smo ovih dana mogli vidjeti neke izjave, odnosno procjene ruskih stručnjaka na koji način bi NATO i Zapad mogli dejstovati i izvršiti napad invaziju na Rusiju. Upravo oni govore da bi iz tih višeslojnih zona i sa kopna i mora, kosmosa, vazduha mogli da izvrše udare po administrativnim centrima, centrima odlučivanja, infrastrukturi, vojnim bazama i tako dalje, da primjene tu takozvanu doktrinu vazdušno-kopnene bitke koja se pokazala sam uspješna u Iraku i nigdje više jer nisu imali dovoljne kopnene snage. Pravog protivnika. Tako je, i nisu imali pravog protivnika. Ovaj front koji mi ovdje vidimo jeste general, dužine od Triglava do Đevđelije. Ako može režija da vrati onu prethodnu mapu. Da. Ruski vojni, aj kažemo, analitičari, ratni izveštači sada ukazuju da će najverovatnije, ne vidi se ovdje Avdejevka malo niže, ali se vidi ono što je bitno, vidi se gdje je grad Pokrovsk. To je ukrajinski naziv od 2016. godine, do tada se zvao Krasnoarmejsk. Yes. I Rusi sad prognoziraju da će ovaj takozvani uspjeh u Avdejevci da se razvija u ovom smeru i da će Rusi ići na Pokrovsk koji je 2020. godine imao 62.000 stanovnika i oni to sad već zovu
krasnoarmejska operacija. A iza ovom malo dalje je Karlovsko akumulaciono jezero, to je također, kažu, jedan od ciljeva. Je li vi tako procenjujete ili imate ovo ovdje što vidimo na karti, to je praktično severodonjetski front, jedan deo toga centralnog fronta sa centrom Bahmuta i da su iz tog pravca išla sva dejstva, pa je bilo najava da će posle Bahmuta da ide na ovdje negdje Časov Jar, zatim Konstantinovka i da ide dalje prema Kramatorsku i Slavijansku, jer su i takve putne komunikacije i dalje prema Izjumu i Harkovu. Rusi su do sada primjenjivali tu taktiku istrpljivanja. Oni su išli korak po korak, sistematski su uništavali ukrajinsku vojsku, nanosili velike gubitke u živoj sili materijalno-tehničkim sredstvima, zauzimali su teritoriju ne tako dinamično i brzo. I ako oni nastavi ponovo na ovom pravcu, u pravcu Kramatorska i Slavijanska i dalje Harkova, onda bi to bio jedan od tih glavnih pravaca napada. A ovo što vi govorite... Nemački general Harald Kujat, koji je bio šef vojnog komiteta NATO, on je prekjuče rekao da je prva sljedeća ruska meta Harkov. Jeste, i sam Zelenski je govorio da će se teško braniti Harkov, da je PVO sistemi su nedovoljno efikasni, da su velike ruske navale i napade na taj grad. I ako bi došlo do pada Harkova, to bi bio veliki gubitak za Ukrajinu, veliki dobitak za Rusiju, ne samo u teritorijalnom prostornom smislu urbano, nego u mnogo više drugih razloga. A ako ovo što vi govorite da bi mogao pravac napada da bude na ovom delu, da ide nešto južnije, nije isključena ni ta varijanta, ali vidimo da su na tom pravcu također naseljena mesta i da se najčešće borbe organizuju u naseljima i Rusi nekako kao da ih privlači magnet, neki idu na ta mesta. Mi ovdje imamo veliki slobodan prostor koji nije naseljen, koji je dosta tenko prohodan i lako savladiv. Da. Zašto ne primjenjuju neke taktike i dejstva obuhvata? Se. Mihajlo Nufrijenko kaže da će jedna od glavnih tačaka udara ići na ovo mesto Ačeretino da. I da će odatle da zalaze ovoj liniji, trećoj liniji ukrajinske odbrane od Konstantinovke, Druškovke, Kramatorsk, Slavijansk, da će ovako da im zađu za leđa od ozdo. Jeste, to su 10.000 mesta stanovnika ovim malim mestima, Časov Jar, Konstantinovka, zatim ide Kramatorsk oko 150.000, Slavijansk oko 100.000 i bilo bi logično to što je taj procenio da bi se išlo obuhvata sa juga, jer prodori u zahvatu komunikacija jesu lakši, ali to su naseljena mesta, moraju da na isti način se osvajaju kao što je Artjemovsk, odnosno Bahmut, ili kao što je osvojena ova Avdejevka, onda se tu veliki broj ljudi istrpljuje, ogromni su utrošci materijalnih sredstava i borbenih sistema, a ovi obuhvati, očito da su Rusi izvukli određene pouke iz onih dubokih prodora na samom početku specijalne vojne operacije, kada su im ostali nezaštićeni krila i bokovi, pretrpjeli su gubitke, morali se povući, da sada vrlo osjetljivo i pažljivo ulaze u te dubinske prodore. Da li oni imaju neke rezervne snage? Drugi je šalon koji bi obezbeđivao krila i bokove glavnim snagama koje bi posle obuhvata išle na ova glavna naseljena mesta, to oni sami znaju, ali u svakom slučaju ne očekujem brz napad, odnosno tempo napada, iće usporenije. Očito da Rusija drži glavne snage još uvijek negdje u dubini svoje teritorije, da ima u ovoj prvoj fazi ili bližem zadatku potpuno oslobađanje ove četiri oblasti koje nisu u potpunosti oslobođene. Sve se češće pominju pregovori da bi to bila granica sa kojoj bi se moglo ući u pregovore i da bi, pošto je to ustavno-pravnom sastavu Rusije, svaki napad NATO-a i bilo koje druge zemlje na ove teritorije smatrali agresijom na Rusiju i da bi to izazvalo sasvim drugi i pravni položaj i ne samo u smislu strategije i vođenja rata u nekoj budućnosti. Generale, hvala vam. Bivši ruski premijer, bivši ruski predsjednik države Dmitrij Medvedev je rekao da su mogući pregovori samo o kapitulaciji, a inače je rekao da su obe obale Dnjepra ruske. И теперь четвертое важное замечание. В случае с так называемой Украиной, или, если говорить более точно, с Малороссией, всем нашим противникам необходимо твердо и навсегда понять простую истину. Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ. Поэтому все попытки насильственно их изменить, отрезать по-живому, они обречены. Спасибо. Давайте вспомним слова Александра Сергеевича Пушкина. Неуважение к предкам есть первый признак дикости и безнравственности. Гордиться славой своих предков не только можно, но и должно. Не уважать оной есть постыдное малодушие.
Наше геостратегическое пространство неразделимо еще со времен древнерусского государства и движения торговых караванов из варяг в греки. У нас общий язык, общая религия, общее представление о повседневном привычном укладе жизни человека. Поэтому это неотъемлемая часть святого для каждого из нас пространства. Как бы ни стремились. Спасибо. Постоји израз «врти се као мачак на усијаном лименом крову». Украински председник Владимир Зеленски је више него на усијаном крову. Бажаю здоровья, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Більшість часу військовим. Главком Олександр Сирський, начальник генштабу Анатолій Баргилевич, тривала зустріч саме щодо фронтових питань і завдань нашої операції і перспективи. Попри всі дефіцити, можливості наших воїнів знищувати окупантів не повинні зменшитись. Головком регулярно на передовій реальні бойові командири з фронту, з бригад залучені до напрацювання рішень. Сьогодні ж я погодив і підписав низку необхідних нових кадрових призначень для Сил оборони. Міністр оборони Рустем Умєров провів з ним окрему нараду, постачання зброї, справедливе і правильне забезпечення бригад. Кожна бойова бригада, кожен фронтовий підрозділ мають отримувати більше наявної сучасної зброї. Окрема розмова щодо дронів, хороший зміст, зокрема по наших далекобійних дронах. Доповідь ГУР Буданова, наші спеціальні дії, нам потрібен чіткий результат у знищенні російської воєнної інфраструктури та логістики, більший результат, і це буде. Доповідь СБУ Малюка прозвітував щодо нашої протидії російським ДРГ, цим вбивцям, які тероризують наші прикордонні райони. Також Малюк прозвітував і щодо протидії колаборантам. Є хороші результати по знешкодженню цих осіб. Була доповідь зовнішньої розвідки Литвиненка щодо чутливих міжнародних напрямків та наявних планів Росії. Маємо розуміння, які документи на столі у ворога, який у нього черговий задум. Будемо протидіяти. Також сьогодні була окрема доповідь віце-прем'єра Кубракова, передусім щодо роботи нашого морського експортного коридору. Вже майже 30 мільйонів тонн вантажів опрацювали на морському шляху. Це дуже вагомо для часу такої війни. Я вдячний усім, хто працює в наших портах, на суднах, усім, хто забезпечує роботу морського коридору, його безпеку. Ще сьогодні ж, після доповіді з регіонів щодо наслідків російських обстрілів, окреме доручення по Одесі, по людях, які втратили житло через російський шахет, доручив якнайшвидше допомогти із новим житлом замість втраченого. Питання у місцевої влади. Має бути все вирішено. Ще одне. Підписав указ про Шевченківську премію, про присудження премії цього року. Лауреати достойні. 9 березня указ буде опублікований. Я дякую усім, хто дбає про Україну та українців. Я дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Усім у світі, хто допомагає і вірить. Вірить у нас. Дякую. Слава Україні! Господине Становичу, ozbiljni ukrajinski politikolog Vladimir Skačko tvrdi da je moguć treći Majdan, ali kao antiratna pobuna kad Ukrajinci saznaju da ih je milion poleglo na frontovima, a bivši zamjenik pomoćnika šefa Pentagona Steven Bryan tvrdi da je moguće da će Amerikanci Zelenskog, ako dođe do komešanja tog koje Skačko ima u vidu, Zelenskog evakuisati prvo u Lavov, a onda odatle na zapad. Šta kažu vaše kijevske, dnjepropetrovske i ostale veze? Pa da kažem, kažu prvo da je on počeo ponovo čistku generala, odnosno ljudi koji su u vojsci, koji su bili, ajde da tako kažemo, bliski za Lužnom, znači čisti cijelu tu jednu garnituru vojnika koji su bili očigledno verni
nekoj i realnoj ideji Ukrajine i komandanta njihovog. Šta to znači? To znači da on time čisti prostor, naravno, za mogući, kako bih rekao, negativni uticaj same vojske. Jer, pazite, to su ljudi koji su u stanju da organizuju određene akcije. Postoji jedno veliko nezadovoljstvo u samoj čak i ukrajinskoj vojsci. Međutim, to se sve niveliše za račun toga što je on rekao sad, kolaboranti i tako dalje. Dakle, svako ko ima iole drugačije mišljenje ili drugačiji način razmišljanja, oni ga proglase za ruskog agenta i onda, naravno, ono što sledi iza toga. Ono što je interesantno, recimo, iz Dnjepropetrovska, gdje su, naravno, najveći moj deo prijatelja, oni sve više razmišljaju u tom pravcu da ne bi želeli da se završe ovaj sukob, kao što se završio Bahmut, kao što se završile i mnoge druge. I tu očigledno da taj, recimo, jevrejski lobi ima neke svoje planove nevezano za Zelenskog u smislu da postoje neke indicije da tu postoje ljudi koji bi pravili dogovor sa Rusima. U kom smislu? Znači, u tom smislu kada se vojska ruska približi do Pavlograda, pretpostavljam da će to da se dogodi, oni bi onda formirali određene grupe koje bi preko Izraela izvršile određeni uticaj, odnosno kontakt sa ruskom stranom, da se tu izvuku, odnosno da se zaštite određene fabrike, određena postrojenja koja su naravno u njihovom vlasništvu i da se na taj način kao otkaže služenje Zelenskom kao komandantu. Naravno, to je sada sve da na čelo pobune, recimo, stane Zalužni. Pa ima još kandidata u Dnjepropetrovsku, Kolomojski. Ako ga oslobodi iz zatvora, bi bio jedan od prvih. Tako da, a Zalužni, naravno, da je to jedan od osnovnih konkurenata. Ono što je također simptomatično, da Zelenski ima, on naravno se prikriva ovim nagradama, tobože on daje nagrade i tako dalje. Kakve nagrade kad se ubio pola miliona ljudi i više izginulih i on pokriva tu katastrofu, u stvari, tim nagradama, dok naravno i on i njegovi činovnici pune svoje račune milijardama i ljudi su sve više nezadovoljni. Zbog toga postoji opasnost, naravno, tog trećeg Majdana koji bi bio u funkciji svrgavanja postojećeg režima. Mislim da to može da se aktivira posle izbora u Americi. Znači, ukoliko bude Trump pobedio, određene struje u Ukrajini će da dobiju, treba da znate da postoje određene struje u Ukrajini koje su direktno vezane sa Trumpom i koje je Biden preko, naravno, svog uticaja u Ukrajini rešio da eliminiše u tom političko-društvenom životu. Tako da nije to isključeno, ali, kažem, Zelenski čisti redove vojske i specijalnih snaga upravo da ne bi postojala mogućnost da oni izvrše pomoć tom narodu koji bi izašao na ulici. A opet, kogod se pobuni, oni ga naravno mobilišu, ljudi se kriju. Dakle, još ne postoji ta snaga u narodu. Nezadovoljstvo postoji, ali potencijal još uvijek ne postoji upravo zbog toga što se to sve svodi u stvari na taj ženski deo populacije. Jer oni izlaze, oni smeju da izađe, ali nema muškaraca, nema ozbiljne snage u tom smislu koja bi mogla da pokrene tu grudvu. Ali mislim da će se to vrlo moguće dogoditi posle završetka izbora i kada bude ta faza, kada Zelenski kao predsjednik izgubi legitimitet, jer on mora da organizuje izbore po njihovom, znači, ustavu, on nema pravo produžavanja svog mandata, on ga želi da produži to baš zbog ratnih dejstava, ali nema potpuni legitimitet za tako nešto i tu će se stvoriti vakum na kom mogu da odigraju drugi politički subjekti. Da. Jedan od glavnih, verovatno, operativaca vezano za državni prevrat u Kijevu 2014. bila je Viktorija Nuland, koja je posljednje vreme čak stigla do položaja zamenika šefa američke diplomatije. Ona je podnela ostavku. Hvala Bogu. To je druga Madeleine Albright. Marija Zaharova je to protumačila kao krah antiruskog, rusofobskog kursa Vašingtona. Međutim, u Moskvi tim povodom nisu previše optimistični. Oni misle da Amerika, bez obzira na sve što se do sad izdogađalo, a gube na svim frontovima povodom Ukrajine i na ovom spoljno-političkom i na frontovima i tako dalje, da oni ne igraju još uvek ni na nerešeno, da igraju i dalje na pobedu. A evo da vidimo šta je njihov funkcioner Matthew Miller rekao u smislu da oni neće formalno slati vojsku u Ukrajinu. But we have seen no reason to change our nuclear posture.
And I would just note, as I always note, as the president has made clear, we are not sending boots on the ground to Ukraine. Predsjednik Donjeg doma Poljskog parlamenta Šimon Holovnija je, naravno, kao što Poljacima i priliči, mnogo ratoborniji i on govori ako krenu, treba da krene i Poljska. Думаю, що це значно складніше, ніж думають деякі люди, навіть у Європі. Я не хочу бути нечесним з вами. Тому скажу, що це буде проблемою для багатьох країн НАТО. Я знаю, що сказав президент Макрон і яка його ідея загалом. Але не думаю, що НАТО готове до такої участі у цій війні в Україні. Якщо солдати з країни НАТО, навіть не НАТО загалом, а саме країни-члена НАТО будуть атаковані або загинуть на вашій території в цій війні, ми муситимемо розглядати це як атаку для всього Альянсу. Ви розумієте? Хоч це і станеться в Україні. Тому муситимемо надати колективну відповідь. Тому це складно. Франція є частиною єдиної системи безпеки. Північно-Атлантичний договір – це як братство. Знаєте, один за всіх, усі за одного. Тому ми дискутуємо із цього приводу. І тому я думаю, і мабуть не тільки я думаю, що ми повинні зараз зосередитися на підтримці українських сил за допомогою нових технологій. Господине Дробняк, по цілій Європі сад овай побуну фармера везую за Україну і тверде, воно траже да се українська poljoprivredna proizvodnja zaustavi, inače ću propastiti evropske farmere i tako dalje. To je posebno izraženo i počelo je u Poljskoj, Poljaci i dalje drže sve prelaze prema Ukrajini, čak i prema Litvani drže zatvorenim za ukrajinski izvoz i tako dalje. Ukrajinski premijer Denis Šmigalj je danas optužio, to je novi zaplet i nova karika u lancu zatezanja između Varšave i Kijeva, optužio je praktično Varšavu da je sakrila 15 i nešto milijardi dolara koje su bile na dve donatorske konferencije održane u Varšavi, namenjene Ukrajini. Prva je bila na 9 milijardi i 100 miliona dolara, druga na 6,5. On kaže ništa od toga do Ukrajine nije stiglo i direktno sumnjiči Poljake da su to zadržali. Kakva je to ljubav? Dokle će ih to dovesti? Oni su računali da će Poljska biti njihov jak saveznik, jak partner. Sve ide sad obrnuto. Ljubavi nema. Uvek su interesi posredi. Prema tome, Amerika je kao Amerika izvozila demokratiju, vladala svetom silom. Njihov osnovni cilj jeste krov sveta. Oni krov sveta vide Rusiju, a preko Rusije da osvoje Severni pol. Jer Severni pol je najbogatiji, kako se pretpostavlja, a i prema nekim istraživačima, sa energentima, mineralima, rudama i tako dalje. Oni nemaju varijantu B i oni će u svakome slučaju forsirati te ratove i dalje. Ne zaboravimo da je Amerika i prvi i drugi svjetski rat vodila na tuđim teritorijima. Ne zaboravimo i sljedeće, kako je izašla iz prvoga, kako je izašla iz drugoga svjetskog rata. 1938. godine udeo njene proizvodnje u svjetskoj proizvodnji je bilo 42%. 1947. godine je bilo 62%. Iz svih ratova izašla je samo bogatija. Interes je njen i danji sukobi. Interes je njen kako i na koji način popet se na krov sveta, a rekao koji je to krov sveta. Da bi u tome uspeli, oni će u svakome slučaju gurnuti prvo Poljsku u rat, pa Rumuniju i neke druge poslušnice. Koliko će biti otpora u tim zemljama, otpora naroda, to je jedno veliko pitanje. Međutim, činjenica je sljedeća, da na nekakav način se neke stvari pomalo i razotkrivaju. Nijukome slučaju neće baš, ja mislim, i kod običnog nemačkog naroda proći to bez, na nekakav način, da se
ne obrati pažnja na te planove koji su imali oko rušenja Krimskog mosta. Tako da otkrivanje takvih činjenica, a te činjenice dovode jednostavno u situaciju da se desi ono sa njima što oni sami ne žele. Prema tome, neće Rusija stajati tu skrštenih ruku. A kada smo govorili mi o Rusiji i ovim područjima, trebamo shvatiti i prihvatiti istorijske činjenice šta je to Rusija i na kraju krajeva gde je ona formirana. Da je to Kijevska Rusija. Rusija se ovim putem vraća kući. I tako to trebamo gledati i nikako drugačije. Oni su svim mogućim silama pokušali da unište Rusiju sa svim raznoraznim tim sankcijama. I koliko tih tura i koliko talasa tih sankcija, 12, 13, 15 i tako dalje, oni su sa tim samo ojačali Rusiju. Rusija je jednostavno ne samo povećala svoju namensku proizvodnju, ona je jednostavno povećala proizvodnju robe široke potrošnje. Ona je povećala svoje investicije. Ona je povećala proizvodnju poljoprivrednih proizvoda. Ona je, to može samo jedna zemlja velika, jer je ona sama za sebe kontinent. Jedna zemlja koja ima pre svega resurse, ne samo ljudske, već ima prirodne resurse, pa onda ima ljudske resurse. A što je najvažnije, Rusija ima posle mnogo i mnogo godina meritokratiju. A u meritokratiji su oni koji znaju da predviđaju. U meritokratiji su oni koji jednostavno imaju svoje vizije. Bez vizije nema napretka. Možemo imati ideje. Ideje su u prolazu. Bez dugoročnih vizija oni zaista imaju dugoročne vizije. Moje je mišljenje, ja nisam vojni ni strateg, ni teoretičar. O tome puno bolje, bolje nego normalno kompetentno može da govori što i govori general. Jer njega slušati je zaista dobro i prihvatiti njegove ocene, jer on nije samo teoretičar, on je čovjek iz prakse i tako dalje. Ali eto, to je moje mišljenje da se neće zaustaviti ovdje bilo kakvim pregovorima. Rusija se mora vratiti kući, mora se vratiti ono što je njeno. I na nekakav način napravit će neku tampon zonu preko koje ne mogu preletati tako te dugoročne nekakve njihove rakete za uništenje Rusije. Ni u kojem slučaju Rusija neće to baš lako podneti. Ovo što joj se čini uništenje ovoga broda sada, pa onda bombardovanje Krima, pa ti planovi raznorazni, te svetske oligarhije koja je htjela ne samo rušenje mosta, već dalje. Ako da, sve će to biti naplaćeno. Taj kolektivni zapad, kako Lavrov kaže, 54 zemlje su se udružile da naprave najveće zlo Rusiji što se može. Međutim, Rusija je imala snagu da se tu odupre. Do sada niko nije pobedio Rusiju. Ovaj put na isti način. A koje su to taktike, sporije, ne sporije, na koji način? To je već pitanje njihovih strategija, jer ni u kome slučaju šta bi značilo da se oni u jednom trenutku zauzeli dva puta više teritorija od ovih sada. Te teritorije koje zauzmu, treba ih na nekakav način privesti civilnom načinu života. Treba ih obnoviti, treba ih zaposliti, treba obnoviti industriju i tako dalje. O svemu o tome se i planira i vodi strogo računa i mislim da to meritokratija deluje tamo onako kako bi trebalo da deluje, čak bolje od svih mogućih oružja. Gospodine Drobnjak, da dodam samo, Rusija prošlu godinu usred sankcija i rata završila sa ekonomskim rastom, rastom BDP-a od 3,6%. Tačno. Januar prošle godine završila sa 4,4%, izvinjam se, decembar sa 4,4%, a ovogodišnji januar sa 4,6%. Ali pogledajmo kako Sergej Lavrov u sadašnjim okolnostima povezuje
НАТО, Украину и Крым. В том числе, когда вскрылась беседа и запись этой беседы немецких генералов была широко распространена, интересна реакция немецких политиков, одни из которых озабочены тем, что произошла утечка в сетях, обеспечивающих безопасность переговоров. То есть сам факт подготовки немецких вооружений, немецких специалистов, которые эти вооружения обслуживают, нападение на Российскую Федерацию, включая Крымский мост, включая склады с боеприпасами, как они там между собой обсуждают, он не вызывает удивления. Вот просто вот как так могло случиться, что защищенная переговорная сеть оказалась не такой надежной. Вот. И это о многом говорит. Они, наверное, тоже нашли какое-то верное слово для того, чтобы легализовать, если хотите, в публичной сфере вот саму идею направления сухопутных войск отдельных стран НАТО, пока еще они говорят отдельных стран НАТО в Европе. А вот министр обороны США, недавно вышедший после лечения в госпитале, Ллойд Остин, сказал более конкретно, о чем идет речь. Он сказал, если Украина потерпит поражение, то НАТО будет обязано выступить против России. Тем самым он до конца разъяснил вот те мутные намеки, которые плавали тоже в европейском дискурсе, о том, что если дать России победить Украину, то вслед за Украиной она нападет на Финляндию, на Польшу, на Прибалтику, ну, на эту, в общем-то, бредовую риторику, ответил президент Путин. Мария Захарова изъявила, да Русия званично тражи от Немачки поводом всего, что су говорили и очигледно смерили люди из vrha Bundeswera, da traži Rusija, znači, odgovornost, a Lavrov je rekao da su praktično planirali napad na Krimski most, to se u Rusiji tretira kao direktna priprema za napad na Rusiju kao državu. Связи с публикацией новых фактов о прямом вовлечении западных стран в конфликт на Украине. Какую реакцию ожидает российское руководство от скомпрометированных записью стран НАТО, учитывая, что подлинность записи не оспаривается? Вы знаете, вот мы сейчас с вами записываем это интервью, и как раз в эти минуты посол ФРГ в Российской Федерации находится на Смоленской площади и, собственно говоря, и должен ответить на вопросы, как воспринимать то, что было услышано на этой аудиозаписи, потому что Берлин обязан ответить на вопросы. То, что было предъявлено мировому сообществу, говорит о долгосрочном и спланированном намерении натовской страны, Германии, к ведению боевых действий против Российской Федерации. Там было буквально пошагово рассказано о том, как будут осуществляться теракты в отношении гражданской инфраструктуры, причем говорящие четко отдавали себе отчет и были в полном понимании того, что они обсуждают подрыв именно гражданского моста, и они специально на эту тему еще высказались, говоря о том, что мост имеет большое и политическое значение. То есть вот эти все вопросы, они не должны повиснуть в воздухе. И мы исходим из того, что Германия обязана дать разъяснение. Но не только по дипломатическим каналам, но и в публичной, политической, внешнеполитической, международной плоскости. То, что мы сейчас увидели, опять сценарий из прошлого, когда официальные лица ФРГ не дают прямого ответа на вопросы, но при этом германская пресса занимается перепевом и изложением неких утечек или неких цитат со ссылкой на официальные лица, не называя эти официальные лица по имени и не приводя, соответственно, фамилии. Что это такое? Это и есть использование немецких средств массовой информации немецким же официозом. Когда официоз не хочет
так сказать, давать ответ, не хочет нести ответственность за те деяния, которые совершил, и использует германские средства массовой информации в качестве инструмента пропаганды, через которые отправляет утечки, через которые отправляет цитаты на неназванные источники и так далее, и так далее. Вот это все не должно быть. Должен быть открытый разговор Берлина, официальных лиц Германии и со своим населением, и, извините меня, со всем международным сообществом. Потому что то, что услышал весь мир, а эта аудиозапись представлена в своем оригинале, ставит колоссальное количество вопросов вообще Германии. Тем более, вы меня простите, это те самые немецкие официальные лица, которые там на этой записи присутствуют, которые друг другу напоминают о славном, как они считают, прошлом Люфтваффе. Это что за славное прошлое Люфтваффе, если они, так сказать, говорят о предыдущем боевом опыте? Это времена Второй мировой войны, и получается, опыт тех лет жив до сих пор, и они еще готовы его применять. Но это вообще другое измерение. Это, наверное, отсюда и логичный вопрос, или логичный ответ, почему Берлин сегрегирует тех же самых блокадников, жителей блокадного Ленинграда, жертв блокады Ленинграда, по национальному принципу, выплачивая соответствующие пособия только лицам одной национальности, евреям, и при этом не выплачивая эти же самые компенсации таким же жителям блокадного Ленинграда, но других национальностей. Русским, армянам, представителям других народов и так далее, и так далее. То есть вы понимаете, что вскрылось через эту запись? Поэтому эти ответы должны быть даны. А реакция, конечно, как всегда, они не хотят нести ответственность, они хотят уйти и от вопросов в принципе, и от дискуссии в целом. Господин Пендурович, ово что я говорила управо Захарова, то е, практично е немцима вратила лоптицу в смислу zamislite šta bi bilo da smo mi, neko iz našeg vojnog vrha, da je planirao da recimo gađamo našim Taurusima, Kinžalima ili nije važno, Berlin. A zapravo, hoću vas pitam, verovatno ni malo slučajno, jer kod Lavrova i na tom nivou diplomatije nema slučajnih takvih krupnih stvari. On je podsjetio na reči Lloyda Austina da ako padne Ukrajina, to jest ako pretrpi poraz, onda dolazi na red rat između Rusije i NATO. Rat između Rusije i NATO automatski praktično prerasta u nuklearni rat, treći svjetski rat. Je li to vas plaši ili ipak može biti Austin nešto hoće da Rusiji signalizira na taj način bez da se dogodi ono najgore na kraju? Pa mislim, ovaj presretnuti razgovor ovih nemačkih oficira koji sam Berlin potvrdio da je autentičan i da tu ništa ne osporavaju, pokazuje jedan veliki obavješteni uspjeh ruske strane i on se može čitavati na razne načine i možemo dobiti puno odgovora na mnoga pitanja, uključujući i ovo vaše pitanje. Ja želim stvari da posmatramo kontekstualno i konsekventno u celosti, da ne polazimo od jedne tačke, a sve ostale zaboravimo kao što radi to Zapad, pa oni kažu da Rusija je izvršila agresiju, ona je neostaljenička, neoimperijalna sila i nije imala razlog to da učini. Pa sada se na sličan način odgovara sa ruske strane u tom smislu. Ja sam siguran da je gospodin Medvedev i 1991. godine kad je Ukrajina proglasila nezavisnost, kad je Moskva priznala Ukrajinu, znao da je to ruska istorijska teritorija. 1994. godine kada su garantovali bezbednost Ukrajini, također su isto znali. Ovo što kaže gospodin Drobnjak da se Rusija vraća tamo gdje je bila, ona jeste nastala u Kijevu, Kijevska Rusija, pa se premestila na istok u Moskvu, pa je to bilo gravitacijono jezgro i centar ruske nove države, pa je išla i na sever prema Petrogradu, odnosno Leningradu, Petersburgu i tako dalje. Gospodine Pandurević, izvinite, samo jednu malu istorijsku intervenciju. Rusija je počela iz Novgoroda, a onda se spustila u Kijev, a onda kad je Kijev pao pod, zna se čiju vlast, centar se premestio u Moskvu. Sve to u redu, ratovala ona i sa Poljsko-Litvanskom kraljevinom i tako dalje. Imala ona uspona i padova i sa Poljskom i Švedskom i tako dalje. No sad to nije centralno pitanje koje može da posluži da se objasni ova situacija danas. Jer ako je Rusija krenula se vrati kući, zakasnila je najmanje 100 godina. Oni su mogli 1918. da se vrate kada su imali vlast bolševici. Mogli su 1991. godine da se vrate. Oni su na isti način razmišljali sve to vreme, ali nisu bili dovoljno snažni i moćni.
da to urade. Oni su danas osjetili da imaju tu snagu. A sada mi recite, da li postoji jedna zemlja u svijetu, iole ozbiljna i moćna međunarodna sila, koja će skrštenih ruku posmatrati kako jedna sila okupira drugu državu, kako joj menja granice i zaposjeda njenu teritoriju iz ne znam kojih razloga, opravdanih ili neopravdanih. Da li NATO može da sedi i da posmata, da dođe ruska vojska na Dnjepar, u Kijev, u Lavov, Vinicu i tako dalje. A da ne reaguje. Stanite, gospodine Pandurević, a da li može Rusija da posmatra kako NATO dolazi u Ukrajinu koja njoj pod bokom primiče svoje rakete na 5 ili 7 metara? Ona to nije posmatrala i ukrenula. Minuta leta do Moskve. Evo, New York Times je objavio, znači nije objavila Izvestija, nego New York Times, da CIA ima na teritoriji Ukrajine 12 centara koji su raspoređeni uz granicu sa Rusijom. Znam, slažem se, samo u potpunosti opravdane su bile ruske akcije. Specijalna vojna operacija i iznuđena operacija. Ona je, nije smjela se desiti da je Rusija snažnija bila pre 5 godina, ona se ne bi desila. Jer bi NATO shvatio da njegova strategija odvraćanja i drugi način utjecaja na Rusiju. Ja se s vama ne slažem. To je strategija penetracije i osvajanje. To je američki drang na Dozvolite mi da ja to objasnim. Izvolite. Zemlje funkcionišu po drugom principu nego kao pojedinci. Svaka država se njiše u nekom međunarodnom prostoru. Ona teži da zadobije određenu poziciju, da pokaže svoju moć i da tu moć proširi. I sve zemlje tako reaguju. Sada pogledajmo, ako povelja UN-a, glava 7, treba Savet bezbednosti da razmata međunarodne prilike da li je ugrožen svjetski mir. Ako ovo nije ugrozilo svjetski mir, Savet bezbednost nije donio rezoluciju nikakvu, jer ne može donijeti, Rusija ima pravo veta. Zar Ukrajina nema pravo po članu 51 na samoodbranu i kolektivnu odbranu? Zar nema pravo da joj pomoć pruža bilo ko? Da li je Rusija očekivala da niko sa zapada neće prstom mrdnuti i da se neće umešati u sukob? Da li je agresija na Rusiju ako se strano oružje nađe u Ukrajini, ako i dođu i strane trupe na Ulavovu Kijev? Da li je agresija na Rusiju? Ne. Rusija će reći da je ugrožena i to može izazvati svjetski sukob. Slažem se s vama. Ali moramo posmatrati stvari onakvim kakve jesu, ne kako bi mi željeli da one budu. Rusija je napravila pogrešnu procenu, mislila je da će lakše da savlada Ukrajinu, pa su krenuli. Tvrdili da neće. Do uveče Putin govorio neće napasti Ukrajinu, napali su Ukrajinu. Ko sada može da veruje na zapadu da se oni neće širiti dalje? Izađe Medvedev i kaže obale Dnjepra su Rusija. Pa čekaj, je li Kijev? Jeste, pošto je tu na Dnjepru. Je li Lavov? Jeste. Pa da vidimo gdje će biti stanka. Jesu li, gospodine Pandurić, jesu još, kad je Sovjetski savez dao saglasnost na ujedinjenje Nemačke, jesu obećali Sovjetskom savezu da se NATO neće proširiti ni jedan metar na istok? Obećali jesu, ali su vidjeli prazan prostor da se mogu širiti. Pa Rusija to ne mogla da spreči. Vraća iluziju o praznom prostoru. I Rusija je sad smogla snage da se suprotstavi. Upravo i ona tako se suprotstavlja. Ona nalazi pravne i međunarodne razloge i osnove za to da čini, a osnovni je razlog, jeste državni razlog, da ona obezbedi svoju sigurnost i svoje granice i da sebe samu zaštiti. To bi radila svaka velika zemlja. Ja to opet ne sporim Rusiji, ali samo i ovo da kažem, pa ću završavati. Ako su oni računali da će pomoć Ukrajini stati i da Ukrajina treba da potpiše kapitulaciju, da se neće boriti, ja ne znam što su onda išli. Kakav ishod rata može biti? Ili kapitulacija Ukrajine, pripajanje cijele Ukrajine Rusiji, tako ili poraz Rusije? Nemate trećeg rešenja. Tako će. Samo ne zaboravite, neću da polemišemo, nego samo da kažem, ne zaboravite da je Ukrajina izvršila 2 napada na teritoriju Rusije, ne ove nove oblasti, nego na teritoriju Rusije pre 2014. godine. Jedan sa manjom oklopnom jedinicom i bitka trajale su 2-3 dana. Tako da nije to baš tako... Slažem se, Kerčki most spaja Krim. A Krim je Ukrajina još uvijek za NATO. Krim je Rusija i uvijek je bio Rusija. Sve to u redu, ali kažem kako ko posmatra. Ajde, samo kratko. Kratko. Onoliko koliko znam, u povelji Ujedinjenih nacija stoji sljedeće. Pobednice fašizma imaju pravo intervencije ako se na nekom mjestu pojavi taj fašizam. Ne. Član 107 i 108 drugačije glasi i drugačije stumači. 107 član i član 7. Ne, prema... ne. To nije pravo. To bi Putin davno rekao da je tako. Dobro. Idemo. Predlažem da pogledamo prilog u kom nastupa nemački ministar odbrane Boris Pistorius.
Das, was Putin erreichen wollte, er bestimmt eigentlich seit Monaten, seit mehreren Wochen mindestens, setzt er die Agenda über das, worüber wir in Deutschland diskutieren. Ob es die Unterstützung der Ukraine in dieser oder jener Form ist. Wie erfolgreich ist die Ukraine oder kann sie den Krieg noch gewinnen oder nicht? Es ist immer wieder eine Agenda, die von außen kommt, durch irgendwelche Ereignisse. Ärgerlich über diese Geschichte, sehr ärgerlich. Vor allen Dingen, weil wir uns jetzt seit drei Tagen nur mit diesem Thema... Marija Zaharova je opet ukazala na problem nacizma. Они обязаны не просто ответить на эти вопросы, они обязаны ответить за эту свою агрессивную политику. Они обязаны ответить в первую очередь перед немецким народом, который, кстати говоря, был денацифицирован и прошел эту процедуру. Они обязаны ответить, на каком основании они вновь заражены этой самой нацистской чумой. Они, как мы теперь понимаем, так и не денацифицированы до конца. И это все более очевидно и более явно проступает в сегодняшние дни. Господин Становичу, Писториус я već покушал да целую эту аферу с разговором njegovih генерала да пребаци практично на русскую страну, твердеći да nije проблем u tome što su oni планировали рушение Крымского моста, nego да je проблем u tome što to Русия saznala, što je ona se bavi špijunažom protiv ovoga Bundeswehra, da znači pokušava da skrene u suprotnu stranu i on kaže da je Rusija vodi protiv Nemačke zato što je to se uradilo, iako je čovjek jedan od te četvorice razgovarao preko mobilnog telefona iz Singapura, preko jedne prilično otvorene platforme koja se zove Webex i koja nije zatvoreni sistem komuniciranja unutar Bundeswehra. Znači, Rusija praktično, to je mogli su da prisluškuju i poluamateri ili malo bolji znalci, a ne mora da bude nikakva profesionalna špijunaža. Ali hoću vas da pitam, kud oni to vode? Znači, nije problem rušenje Krimskog mosta u pokušaju, nego je problem što je Rusija to saznala. I oni kaže, a to Rusija vodi agresivnu kampanju dezinformisanja nemačke javnosti radi unošenja raskola u nemačko društvo. A ima sad već poznata činjenica da su Nemci, znači Pistorius, 13. marta prošle godine kao vodili raspravu da li da Leoparde isporuče Ukrajini, a zapravo su 46 Leoparda već bili u Ukrajini 8. marta. Znači koliko je to? Pet dana ranije. Kako to oni misle da igraju igre sa Rusijom i da im to prođe? Pa eto, ja sam u samom početku govorio da su oni pronašli metode kako se to već isporučuje i bio sam jedan od tih ljudi koji je govorio da oni u stvari lažu javnost, jer sve ono što oni najavljuju to je već na teritoriji. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, htio bih da se osvrnem na ovo što je gospodin general govorio. Prvo što treba imati u vidu da jeste NATO dao garanciju da neće da se širi. Dakle, oni su stvorili opasnost, počeo od kavkazskih ovih država, finansirali su terorizam i tako dalje. Znači, urušavali su rusku državu po svim, znači, i po perimetru i iznutra. To je jedna stvar. Druga stvar, ono što također mogu da složim, treba da se vratimo na to da je 2014. godine izvršen puč u toj državi, a posle toga je izvršen napad i ubistva sopstvenih građana, odnosno desetine miliona Rusa koji žive na teritoriji Ukrajine. Prema tome, Rusija u tom smislu štiti svoj narod i kao što smo mi to radili u Republici Srpskoj, verovatno. I u tom smislu, koju ulogu ima tu NATO? NATO smo vidjeli koju ulogu imaju u našoj državi. Dakle, on je pokazao da je to jedna prljava palica američka koja uništava slobode narode i one države koje ne odgovara po njihovim standardima. Drugo, pokazali su da to nije nikakav odbranbeni blok, jer je to agresivni blok koji ima za cilj upravo uništavanje drugih država. Treće, vidjeli smo da su organizovali državni puč u Kijevu, gde sam ja bio svaki dan na Majdanu i znam odlično šta se dešavalo, za razliku od mnogih koji to prepričavaju. Potpuno je bilo identično onome što se dešavalo kod nas 2000. godine. Isti je bio scenario i apsolutno
je bilo jasno da je to građanski sukob u kome su nacisti došli na vlast, nacistička ideologija bila podržana na nivou države i sve ono što je se suprotstavljalo tome je bilo uništeno. Uništene su sve partije, sva opozicija. Došlo je do toga da su oni su avijacijom granatirali Lugansko. Čemu mi pričamo, bre? Pa znači, a onda su se smejali u Kijevu i govorili, pa to kaže, verovatno, kaže, klima uređaji su eksplodirali, tako da je. Znači, jednostavno, postoji mnogo razloga zbog čega je Rusija ovo pokrenula i pre svega je branila, naravno, svoj narod. I to što oni sada izjavljuju, vidite, u tom dijelu Ukrajine, ja znam, naravno, skoro celu Ukrajinu, faktički se nikad nije ni govorio ukrajinski jezik. Ukrajinski jezik se govorio i to mješavina na Galiciji i ono što je meni simpatično, Poljaci nikako da se dogovore sa sobom da li će Rusi da ih napadnu ili će da im daju pola Galicije. Znači, to je njihov problem. Dakle, država Ukrajina je formirana u vreme Sovjetske imperije, da tako kažem. Kompletna industrija je bila vezana sa industrijom Rusije. Ona nije mogla da postoji drugačije. Pazite, fabrika Južmaš koja je proizvodila ove komplekse raketne i laserne, oni su počeli da proizvode mešalice. Pa zamislite koji je to kao. Znači, Zapad je potpuno uništio tu državu i okrenuo je potpuno protiv Rusije. Oni su stvorili Ukrajinu kao anti-Rusiju. A ako je anti-Rusija, znači ona ugrožava bezbednost ne samo unutar, znači ruskom narodu, nego i samoj državi Rusiji. I prema tome, tamo NATO nema šta u principu da traži kao što nema nigdje da traži. A ovo što oni sada izazivaju, treba imati u vidu da su Rusi povećali kapacitete industrijske i vojne, znači negdje i 100, 200, 300% i naravno da to se ne odnosi na Ukrajinu i na ukrajinski sukob, već su Rusi spremni da postoji realna opasnost od vršenja neke provokacije i agresije NATO strana, NATO država, je tako da Rusija je očigledno spremna i na jedan takav scenario. I samo da vam kažem, još sada se pojavljuje jedna kao moguća scena da će Rusi kao da uđu u Estoniju, jer tamo ima jedan grad u kojem 90% Rusa žive, da će ti Rusi da se organizuju samostalno, da kažu da oni žele da se odvoje od Estonije i da će da traže, da zahtevaju da ih Rusija brani i tako dalje. Znači, to su sve neke scenarije koje oni prave, a u stvari to su scenarije koje oni prave prema Rusiji. Jer sada vojne vežbe koje provodi NATO, to su upravo te vežbe u kojoj je nikad nije isključeno da mogu da izvrše provokaciju na osnovu koje bi Rusija reagovala. Da se to Zapadu predstavi kao pokušaj agresije Rusije na NATO države. Američki senator Marko Rubio je jedan od Amerikanaca koji je uvek imao oštar, nepomirljiv stav prema Rusiji, a sada, pošto stvari ne idu dobro, sad jedan puta mu je Ukrajina nedovoljno velika i nedovoljno jaka. The reality of it is that Ukraine is small compared to Russia in terms of size and its ability to bring scale, its ability to force conscript people. So neither kind. This is I'm just being honest, and you know, in the past I have tried not to talk about this publicly because I thought it undermined the leverage that Ukraine had. But now it's the reality. Neither side is going to be able to achieve victory as defined in the most idealistic terms. So then the question becomes: if in fact there's going to be a negotiated settlement, who's going to have the leverage here? Is it going to be Putin or is it going to be Ukraine? Sada opet počinju igre sa pregovorima, uvlačenjem Rusije u moguće kombinacije sa pregovaranjima. Lažne partije mira opet se oglašavaju. США и подконтрольные им страны хотели бы переговоров по Украине. Однако это проблематично, поскольку союзники никак не могут выработать приемлемую формулу мира. Такое мнение высказал военный эксперт и бывший разведчик морской пехоты США Скотт Риттер. Запад не может выработать формулу мира, поскольку Украина не позволяет этого сделать. Сложно, почти невозможно рассмотреть вопрос о переговорах с Россией без привлечения Украины. Президент России Владимир Путин и его высокопоставленные дипломаты уже в течение некоторого времени говорят, что открыто для урегулирования путем переговоров. Однако такие переговоры должны быть реалистичными, а на Западе нет реалистичной позиции, полагает Скотт Риттер. Позиция Украины абсурдна. Возвращение к границам 91 года? Какой армии вы это сделаете? Точно не украинской. Ее сейчас уничтожают. НАТО не вмешивается, у них нечем вмешиваться. Добавим, что США сейчас в бешенстве из-за выкрутасов Зеленского. Он мешает им добиться желаемой передышки, чтобы вновь обмануть Россию. Для полного перевооружения своего ВПК американцам потребуется несколько лет, Евросоюзу 5-7 лет. Поэтому вопрос перемирия для Запада – жизненная необходимость. Генерал, бельгийский генерал Тис
rekao danas da ove armije evropskih zemalja, članica NATO, tako slabo stoje sa municijom da bi posle samo nekoliko sati pravog rata sa Rusima morali da se gađaju s njima kamenicama. Kratko, pošto pa NATO, NATO jeste i zemlje Evropske unije osiromašile svoju vojnu bazu i oni sad usvojili novu strategiju da proizvedu što brže i što više. I ovo što je gospodin Stanović rekao, ja sam rekao to isto samo drugim rečima, samo se moramo malo bolje slušati i samo ovo da kažem. Ja sam svestan da se Ukrajini ne brani ni Evropa, ni evropska srednja klasa. U Ukrajini se brani interes multinacionalnih korporacija da se uzme što više obradive zemlje, da se uzme što više infrastrukture efikasne. Tu se brani vojno-industrijski lobi, tu se brani vladanje Hertlandom, odnosno centralnim euroazijskim prostorom i tu se brani štampanje stotine milijardi dolara i prelivanje ovaj sukob i tu se brani elita koja vlada Evropom, koja nije sposobna da nađe rješenja za nove sukobe koji postoje po svetu. Ali Rusija odlučuje o ovome sukobu. Ne treba da krivi nikog, mora da privede sukob kraju, što bude trajao duže, ta baza Evropske unije i NATO će se širiti. I to će ići na njenu štetu. Dobro, vidjet će se. Gospodine Drobnjak, bivši savjetnik Angele Merkel, koji se zove Erich Wad, je rekao sunarodnicima: zaboravite isporuku Taurusa Ukrajini, zaboravite upotrebu Taurusa protiv ruske teritorije i Krimskog mosta. Međutim, tamo izgleda više ni savjetnike Merkelove ne slušaju. Mislim da je pametno rekao i da je dobro rekao i dobro bilo da ga poslušaju. To je sa jedne strane i sa druge strane, da budem najkraći. Mislim da se u ovom slučaju mora pobediti fašizam, jer je bukvalno fašizam u Ukrajini s jedne strane i s druge strane da se mora graditi jedan pravedniji svet, multipolarni svet, umjesto ovoga unipolarnog. Gospodine Stanojeviću, pri kraju smo emisija i vama posljednje pitanje. Vladimir Putin je, nastupajući 2-3 puta u posljednjih nekoliko dana, prvi put u suštini na taj način, 4 puta pomenuo Novu Rusiju ili Novu Rosiju. To nešto verovatno signalizira za nastavak svega što smo do sada gledali. I samo još jednu rečenicu, izvinite. I rekao je također prvi put, nije rekao da je bilo Krimsko proleće, sad govori o Ruskom proleću. Pa naravno, tako kako se dogodio Krim, tako će se dogoditi sve ovo ostalo. Mislim, ja samo hoću da kažem da kako bi mi reagovali kao država u kontekstu toga što smo pričali, evo naše Kosovo i Metohije su Šiptari oteli i sad njih priznaju kao međunarodno ili kao subjekat. I šta da oni krenu da ubijaju dole naš narod? Šta treba naša država da radi u tom smislu? Da li se mi onda kao država treba da branimo taj narod i da li ćemo mi biti proglašeni kao neka agresorska država koja napada na neku nezavisnost? Znači, to su ti narativi demokratije koji ne postoje i danas je Putin i Rusija jedina nada ovom slobodoljubivom svetu da može da se zaustavi ta zapadna hegemonija, da se zaustavi obezbeđivanje interesa bilo kojim sredstvima Amerike i Zapada i ovih naravno vladara i senke. I mislim da je ona na dobrom putu da to uradi. Ukrajina je poligon, nažalost, ali tu će da se lome zubi upravo te zapadne satanističke aždaje koja jednostavno uništava druge civilizacije koje nisu po njihovim maršinima. Nekada su jedna američka, da kažem, i po vlasništvu praktično, američka televizija u Moskvi u svoje vreme ismevala Borisa Jelcina dok je još bio na vlasti. Sad se dogodilo da glavna Bajdenovska televizija koja se zove CNN, nama dobro znani, u svojoj glavnoj humorističkoj emisiji ismeva Joea Bajdena. I to ismeva tako što je dovela nekoliko glumaca koji glume, ne znam, portparolku Bele kuće, glumi Bajdena, glumi ministra bezbednosti Alejandra Majorkasa i, između ostalog, taj koji glumi Majorkasa u jednom momentu kaže: nije tačno da naš predsjednik nije u dobrom stanju i u dobroj formi. Evo, mi smo, kaže, bili na granici sa Teksasa, sa Meksikom, predsjednik se kao mladić popeo na vrh one ograde od nekoliko metara, odatle napravio salto, unapred skočio u reku Rio Grande i izronio sa ribom u zubima. Svi su se naravno
smejali, svi su shvatili o čemu se radi. Poštovani gledalci, ovo je bila aktuelnost i laku noć.